Novinari pitali šiptare tamo sa Kosova, ove stanovnike albanske, pitali su ih da li Amerikanci dalje treba da ostanu tamo u bom stilu zbog toga što su oni kao, eto, kompletirali su državu, imaju kao tobože sve institucije, i šta oni misle da li Amerikanci trebaju dalje da ostanu u bom stilu. Uzgred rečeno, ja ne znam da li Amerikanaca u bom stilu ima više od 1000, ako ih sve skupo ima 1000, i to je pitanje. Ali to je nebitno, znači to nije neka baza, vojna baza u nekom punom kapacitetu, ne, ona je praktično prazna, ali to je nevažno. Znate li šta su šiptari masovno odgovarali? Odreda su odgovarali, pa naravno da Amerikanci treba da ostanu. Naravno da Amerikanci moraju da ostanu. Zašto? Pa jedan je od njih to najbolje rekao. Pa kaže, ukoliko Amerikanci odu odavde, Srbi će biti za 2 sata tu. A to je ono o čemu sam ja govorio u poslednjih možda i 10 godina. A bit će šta mora biti. To jest, kada dođe vreme da Kosovo ponovo bude naše, to jest kada mi kao narod to zaslužimo, to će pasti kao zrela kruška. Svidelo se to Šiptarima, svidelo se to Amerikancima, svidelo se to Ameroljubima ovde u Srbiji ili ne, to će se neminovno desiti. Ali neminovno će se desiti onda kada hegemon koji štiti tu tvorevinu toliko oslabi ili jednostavno ne bude više zainteresovan da uopšte plaća tu tvorevinu i da održava u tom nekakvom veštačkom obliku, i onda kada mi to zaslužimo. Kada Božja volja bude da naša zemlja, naravno, taj deo naše zemlje ponovo bude naš. To će jednostavno biti tako, upravo kao što ti Šiptari govore. I oko toga jednostavno ne treba preterano lupati glavu, jer te stranke, strančice, administratori na vlasti, oni zloupotrebljavaju tu temu upravo da bi ono, kako Rusi to kažu, lapšu na uši vješac. Imaju Rusi jedan izraz, kaže ono, makaron vešati na uši. To jest, da ti pune uši nekim glupostima, da bi ti skrenuli pažnju od toga što ti je lonac prazan, što nemaš para, što su ti deca u poderanoj obući i slične stvari. Onda pričaju tako neke stvari koje u suštini naš život, da kažem trenutni, ne znače Bog zna šta. Jednostavno smatram da je tema Kosova koja se pušta posebno intenzivno pre izbora upravo to. Znači, demagoško trabunjanje i ništa drugo. Mlaćenje prazne slame koje služi za mlaćivanje biračkog tela. Tog dela biračkog tela koje, eto, kao učestvuje u ovoj magarećem cirkusu. A Miroslav Parović je sinoć, kada sam ga intervjuisao, rekao je da je Vučić kao zamenski igrač Zelenskog, da im je sad trenut, da je on američki službenik i da umesto Zelenskog sada će on njima biti važni da odigra ovde neke uloge za njih. Da li ima to smisla? Po meni je to zaista nešto ono, kako to kaže, kako je to svojevremeno rekao u Dračku iz Brkanja, Frogs and Grandmothers. To je brkanje baba i ališa, a ali baba i baba i žaba, to nikakve veze jedno s drugim nema. Apsolutno. Teatar koji se odvija tamo u Ukrajini je jedan, a ovaj teatar ovde kod nas manje je značajan hegemonu, ali je nešto sasvim drugo u odnosu na ono. Ono je tamo krvavi pir jedan koji ima veoma dubok, jak, pre svega geopolitički smisao, a drugo, tamo se odvijaju neke stvari koje su jezive, tamo je na delu prvo kasapnice između po meni istog naroda, to je jedno, drugo, ogroman egzodus stanovništva koji se ne pamti od Drugog svetskog rata, jer sad više nije ni tajna da je iz te zemlje, to jest Ukrajine, izbjeglo, to jest od rata se sklonilo, više od polovine tamošnjeg stanovništva, u pitanju je 20 miliona ljudi, možda čak i više, ja ne mogu tačno da kažem, ali je tu negde, što je jezivo. Ta država je pre početka sukoba imala 44 miliona stanovnika, sad ima polovinu. Ne treba zaboraviti da naravno egzodus postoji i sa ruske strane. Evo, pogledajte, u Beogradu ne možete prođeti ulicom da ne sretnete čovjeka koji govori ruski. Sad to verovatno među njima ima Ukrajinaca, ali ovde kod nas su uglavnom Rusi. To jest, dakle, taj rat je uticao da se veliki broj mladih ljudi iseli čak i iz Rusije. Da li to neko tako želi? O tome bi mogli tek da diskutujemo. Ali u svakom slučaju taj teatar tamo je i krvaviji i žalosniji i ima mnogo veći geopolitički značaj nego što smo mi. Mi smo u odnosu na hegemona zaista jedno zrnce koje naravno mora da bude poslušno. Jer princip zapravo leži na svemu. I na krupnom i na sitnom.
kuća se sruši zbog jedne cigle. Ili ti ono kako Englezi imaju poslovicu da je ova bitka izgubljena zbog toga što je generalu iz konjske potkovice ispao jedan klinac, to jest jedan ekser. Pa je onda konj, ne znam, tamo posrnuo, pao je general, general je slomio vrat i bitka je bila izgubljena. Izgubljena bitka zbog jednog eksera. Dakle, u celom sistemu ne sme da bude nikakvih, da ga to nazovem rupa, to jest da neko odskače, svi moraju da rade onako kako hegemon diktira. Iz tog razloga smo i mi, koliko god bili mali, ipak hegemonu značajni, prvo zbog toga da bi se sistem održavao takvim kakav jeste. Ne sme niko da odstupa. To mi ko u zatvoru. Isto ko u zatvoru. Imate zatvorskog čuvara i svi moraju, znači, da ustanu u pet, svi moraju u šest da idu na gimnastiku, svi moraju u sedam na doručak, svi u osam idu na prinudni rad, svi se u 12, ne znam, vraćaju na ručak i tako ono. Znači, ne sme niko da odstupa. Ko odstupa, šta dobije? Dobije motku preko bubrega, tako. Znači, ukoliko bi se jedan zatvorenik u zatvoru pustio da radi šta hoće, mako u kom bio mali beznačan, ceo sistem bi pao, tako. Mi živimo u zatvoru, da se ne lažemo. Mi živimo u zatvoru gde je zatvorski čuvar hegemon. Profesore, Izrael, Palestina, sad ne pitam vas šta mislite o svemu tome, nego bitnije mi je šta mislite kako će to utisniti na nas i dodatno ta migrantska kriza koja okupira Evropu. I u tom smislu, i pošto ovaj kanal prate ljudi iz dijaspore, šta mislite da li će biti teže naći taj srećni život te su brojni ljudi odavde odlazili upravo u toj potrazi za boljom platom, boljim životom u toj Nemačkoj, Austriji, Zapadnoj Evropi, pošto se cela stvar ustalasala. Dakle, šta mislite? Izrael, Palestina, rat, migrantska kriza u Evropi i vredi li još uvek tako razmišljati u tom pravcu i će tražiti bolji život tamo? Pa sad ja se trudim da vas shvatim, da li vi povezujete migransku krizu sa onim što nazivate ratom u Izraelu, tamo rat Izraela i pojasa Gaze, zapravo to on nije rat sa palestincima svim, ima palestinaca i na drugim mestima, imate palestince na zapadnoj obali, ali ih za sad niko ne dira, ćemo da vidimo da li će ih dirati. I to je prava specijalna vojna operacija, a ne ono tamo što se dešava po Ukrajini. Specijalna vojna operacija je tamo zbog toga što je to očigledno iživljavanje nad civilima i da je u suštini, po meni, nađen samo izgovor da se taj narod tamo uništi i da se eksterminiše sa tog jako malog prostora koji iznosi oko 400 kvadratnih kilometara. Zašto vas pitam da li to povezujete, znači taj sukob koji se tamo dešava, koji je to sukob, a ne iživljavanje nad civilima, što je po meni, i ono što nazivate migrantskom krizom. Po meni su te dve stvari nepovezane, evo zašto. Pa pogledajte od kako je počeo taj, kako ga nazivate, sukob. Od tada, uprkos tome što je, evo, po nekim podacima svežim, preko 70% tih ljudi, to jest palestinaca, ostalo bez krova nad glavom, jer su im kuće porušene. Uprkos tome što oni tamo gladuju, do njih jako teško dolazi bilo kakva humanitarna pomoć. Govori se da ti ljudi koji su postali beskućnici po 3-4 dana ne dobijaju ni jedan jedini obrok. Da li uočavate jednu interesantnu stvar? Onaj uski pojas koji se nalazi tamo prema Egiptu nije otvoren da ti ljudi izbjegnu odatle, da se sklone civili, žene, deca. A onda neki pametnjakovići meni kažu, a znate zašto je to? Pa to je zbog toga što Egipat ne želi da mu se infiltriraju nekakvi, ne znam, tamo militanti i ostale, kao iz Hamasa i slično. Izvinite, molim vas, i na granici možete napraviti trijažu, tako, da pustite žene i decu da odu, a ako je neko sumnjiv, znači iz aviona se vidi ko može biti militantni ekstremista, ako ne. Ja? Da može starac od 70 godina da bude militantni ekstremista? Naravno da ne, može dete od 7 godina, naravno da ne. Ali ih ne puštaju na teritoriju Egipta, vi se sami zapitajte zašto. E sada, kakve to veze ima sa migranskom krizom? Pa ja ću vam reći da nema nikakve, po meni, nema nikakve. Jer je migranska kriza nešto što mi znamo tamo još od
pre 2015. godine. 2015. je recimo na Nemačku bio najveći udar takozvane migrantske krize, kada je u Nemačku samo u jednoj godini ušlo preko 1,5 miliona migranata. A inače je migrantska kriza nešto što je započelo ranije. Tada je bio najveći udar. Zapitajmo se opet. Znači, ja uvek volim da postavljam pitanja oko svega. Često su to retorska pitanja u kojima je sadržan i sam odgovor. Ali dobra pitanja su neki put sama po sebi odgovor. Ko dopušta, znači nekim nenormalnim količinama, ajde nećemo da kažemo količinama ljudi, nenormalnom broju ljudi, ljude ne možemo meriti kao količinu, već po broju, tako. Izvinjam se, lapsu sam napravio. Nečovečno govoriti o ljudima kao količinu. Da nekim nenormalno velikim brojima ljudi, znači milionima, dopušta da prelaze granice nacionalnih država, da prolaze kroz njih ko kroz rupe na švajcarskom siru. Evo, pogledajte, Miloš, probajte vi sada u bilo koju zemlju ovde iz našeg susedstva da uđete, a da nemate pasoš. Jel biste mogli? Pa ne biste mogli. Ni vi, ni ja, ni bilo ko. A kako prolaze milioni izbeglica? I upor takozvanih izbeglica. To nisu izbeglice. To nisu izbeglice. To nisu ni migranti. Nisu ni izbeglice, ni migranti, nisu ništa. Oni su nešto drugo. Oni su deo jednog interesantnog projekta, koji je napisan još na početkom prošlog veka, 20. godine, o takozvanom formiranju sive rase. Ali, ajde da ne idemo u to. I nadam se da sam vam praktično odgovorio na pitanje da li te dve stvari imaju veze jedno s drugim. Sukob na teritoriji Gaze, to je ono vojno iživljavanje na civilima, sa migrantskom krizom. Po meni to nema nikakve veze. To su dva različita projekta. Jedno i drugo su projekti. Po mom mišljenju. Jasno, jasno. Sad da migranti i dalje sve više naseljavaju Evropu, to je neminovno. Sad odakle idu i kako i ko ih usmerava, to ne znam. Celu tu priču i zašto to dopušta. Naravno da će odmah da vam neki liberaški ekstremisti kažu to što ti govoriš to je rasizam, čim spomenem pitanje rase, to je rasizam, ja naravno nisam rasista. To je jedno, a druga stvar, reći će, ali to je ekonomski opravdano, jer tamo je nedostatak radne snage i šta ja znam, to su samo bedni izgovori. To su samo bedni izgovori, ukoliko na nekom tržištu zaista nedostaje radne snage, to se rešava na nekakav drugačiji način. Inače, tržište sve dovede u nekakav ekvilibrium, u nekakvo uravnoteženje pre ili kasnije, neki put na višem, neki put na nižem nivou, potpuno je nevažno. U svakom slučaju, i ta takozvana radna snaga koja bi im došla sa Bliskog istoka u suštini im je manje vredna zbog toga što ono što je potrebno zapadnoj privredi to su visoko obrazovani, to su visoko stručni radnici, to im je potrebno, a ne perači klozetskih šolja ili nešto nalik tome. Posebno u uslovima robotizacije gde vam je nisko kvalifikovana radna snaga sve manje potrebna. Sve manje potrebna. U velikim privrednim subjektima prisutna je i robotizacija, i digitalizacija, i automatizacija, da vam je prost rad, to jest rad bez kvalifikacija, sve manje i manje potreban, čak u nekim industrijskim postrojenjima potpuno nepotreban. Potpuno nepotreban. Da vam recimo jedan visokostručni operater može da uz pomoć robotizacije, automatizacije zameni 1000 radnika. 2000 radnika, bez problema. Dakle, to nije opravdanje. To nije opravdanje. U pitanju su politički, po meni, i rasni razlozi. E sad, kako će to uticati na Evropu? I generalno ovako, kako će to uticati na nas i te ljude koji idu, tražići bolji život tamo i oni koji se sada razmišljaju da se vrate bolji život. Oni možda bi i da profesor bolji život, ali njih neko tamo zapravo doziva da dođu. Ne idu oni sami zbog toga što im je to palo na pamet. Ne idu oni trbuhom za kruhom, nego ih je neko u to ubedio. U tome jeste problem. Znači nije to lični čin tipa idem trbuhom za kruhom za boljim poslom ili boljim životnim standardom. Ne, ne, nije u pitanju to. Po mom mišljenju, opet kažem, ograđujem se uvek, to je moje subjektivno mišljenje. A šta biste poručili tim ljudima? Da li je bolje, da li mislite da će ovde biti bolje mesto za život?
Srbija, Balkan, da li da se vraćaju iz te, sa tog zapada? Pa kako mislite šta ja mogu? Ja mogu da poručim što god hoću, ko će mene slušati. To je nebitno, moja reč ne vredi ništa. Ja vam samo iznosim svoje mišljenje i sve to što mi se dešava ne sviđa mi se, ali opet ponavljam što rekao malo pre, to je moje subjektivno mišljenje. Nekome se moje mišljenje neće svideti. Tako. U svakom slučaju, stvarnost koju gledamo svojim očima iz dana u dan se menja i neke stvari koje juče nismo mogli da sanjamo, ujutru se probudimo, one se dese i često se ljudi čak i ne počešu i kažu, pa da li je ovo moguće? Evo, recite mi sami, da li ste mogli da zamislite pre 3 godine, da vam je neko rekao, da će se desiti ovakav rat na teritoriji Ukrajine sa ovolikim pokoljem i egzodusom? Većina ljudi bi rekla, ma to je nemoguće. Da, da. To je nemoguće, su ljudi s uma sišli da takve stvari rade u današnje vreme. To je nepojmljivo. A ono se ipak dešava. Da li je mogao da vam padne na pamet da će bilo koja zemlja, potpuno nebitno koja, nasrnuti na određene civile i na njih bacati fosforne bombe i žive ih spaljivati? To se dešava. I znate kako javnost reaguje? Čudo od 3 dana. 4. dana više o tome niko ne priča. Prihvata kao datum, kao da se to uopšte ne dešava. Kao da, recimo, negde tamo na Bliskom istoku ne gore živa deca od fosfornih bomba. Da svakog dana gine na hiljade dece. Ajde ne dece, ljudi. Ljudi su, ljudi su ovo živa bića, nisu samo deca bitna. Zašto bi bila deca bitnija od odraslih ljudi? Ljudi su ljudi, mali, veliki, potpuno nebitno. Stradaju, neko ih spaljuje žive. Ali to je bilo vez za 3 dana. Evo, danas, kao da se i ne dešava ništa. Da. E tako jednog dana možemo da se probudimo pod nekim sasvim drugačijim, da ih nazovem paradigmama, i da ih prihvatimo kao neku socijalnu evoluciju. Društvo evoluira, društvo se menja, odnosi unutar samih država se menjaju brzo, eto, tako, to je eto, socijalna evolutivnost. Ja u to ne verujem. Ja ne verujem ni u kakve slučajnosti kad su takve stvari u pitanju. Ne. I između ostalog, to mi je dokaz da na ovom svetu, jedan od dokaza, niza dokaza, da na ovom svetu praktično da ne postoje suverene države, da suverene države više same o sebi ne odlučuju, da, kao što sam malo pre rekao, preko granica... Uključujući i Iran, jel? Pa manje više, pazite, vi imate različito gradiran suverenitet kod različitih država. Neke su manje suverene, neke su potpuno nesuverene, neke su održale određene principe suvereniteta, ali ne apsolutno. I kažem, evo, jedan od dokaza vam je to da vam preko granica nacionalnih država prelaze ljudi koji ono nemaju pasoš, maltene nemaju ime i prezime, ali prelaze. On jasno govori da granice država više ne znače ništa, da je neko rešio da granice ne znače ništa, ukoliko on tako odluči. A opet ponavljam, probajte vi da ih pređete. E, nećete ih preći. I to vam nešto govori. Dakle, nije dato ni na slobodnu volju. Ima, dakle, neki viši um koji razmišlja na višem nivou od uprava država, da ih tako nazove. One jesu uprava. To više nisu vlasti. Da. To su okupacione uprave. Ma da, ma slažem se. A šta mislite o ovome, šta što se skoro dogodilo u Nemačkoj, pa je nekoliko filijala, čini mi se, Raiffeisen bank je ugašen? Pa slušajte, ako ćemo sada da se fokusiramo na rad nekakvih komercijalnih banaka, šta bi po, eto, ajde da ne zovemo ekonomskoj najobičnije, to je nekoj liberaškoj ekonomskoj doktrini, trebala da vam bude jedna komercijalna banka. To je firma koja je svaka druga. Ona ima svoj životni vek. Kao što ima i čovjek svoj životni vek. Rađa se, živi, stvara i na kraju umire. Isto tako privredni subjekti mogu da umru na tržištu, da se tako izrazim, jednostavno se ugase zbog toga što više nemaju osnova za svoje poslovanje, na primjer. Tako, komercijalne banke bi trebale da su firme na tržištu koje se između sebe takmiče, takmiče se za klijente, takmiče se da bi ostvarile dobit. I zašto bi sad bilo čudo da neka banka, na primjer, sa bankarskog tržišta nestane? Ili da bude integrisana u neku drugu banku, i to smo viđali, i ovde kod nas se ukrupnjava to tržište komercijalnih banaka. I zašto bi se mi odluđivali zbog toga?
Zašto bi Jasno. to trebalo da bude toliko značajan podatak? Isto i firme, kao i živa bića. Kažem, neka živa bića kukornjača sa Galapagosa žive 300 godina, a neka živa bića žive samo jedan dan. Isto tako i firma. Firma može danas da se otvori i već sutra da propadne. Je li tako? Ja, jasno, jasno. Isto ko živo biće. Ima neki svoj životni vek. Da. Zašto ste me to pitali? Zašto me niste pitali iz kog razloga neki ozbiljni privredni subjekti tamo po Nemačkoj se zatvaraju svakoga dana? I ozbiljni, i srednje ozbiljni, i sitni, mali, znači sitna preduzeća, mala, srednja, mikro. U Nemačkoj se to dešava svakog dana, na hiljade preduzeća. Evo ja koliko sam dobio neku informaciju, to je pročito negde, u prošloj godini je preko 7000 preduzeća, nebitno kolika su, objavila bankrot u Nemačkoj. Možda u ovoj godini, to je bio podatak za 2022. Ja ne znam koliko će biti za 2023. Verovatno će podatak biti još i gore. Da se tamo rade neke stvari koje su potpuno sumanute. Dakle, njihova vlast zapravo nije njihova. I njihova vlast je takođe zapravo okupaciona administracija i radi protiv svoje sopstvene zemlje. Sećam se svojevremeno kada su bili takozvani izbori, gde je ova nova garnitura uspela da dođe na vlast, pre Angele Merkel. Ja sam rekao, dobro, od jedne Angele Merkel koja je vazal, doći će neki koji će biti apsolutne marionete. I posebno sam za to tvrdio da američki establishment, to je, da kažemo, hegemon, namerno hoće da ugura vlast otvorene agente, a to je stranka zeleni. I ova Annalena Baerbock i šta znam. I bio sam u pravu. Nisam bio nikakav veliki prorok. Znači, Angela Merkel nije bila dovoljno veliki vazal, nije bila dovoljno velika marioneta, doveli su još veći. I posle toga kreće, naravno, priča o zelenoj agendi, pa priča o zatvaranju Severnog toka, koje je bukvalno ono pucanje u kolena nemačkoj privredi, jer nije samo dopušteno da se priključi ova druga žila Severnog toka, već je zatvorena i prva. Ali možete da zamislite kako je to izvršilo udar na nemačku privredu. Pa su onda isti ti, da ih nazove manijaci, to nisu ništa drugo nego manijaci koji rade protiv sopstvenog naroda, po instrukcijama hegemona zatvorili 6 nuklearnih elektrana i za to su dobili 3 milijarde evra, kao eto da namire radnike i šta ja znam. I evo sada, mi vidimo naravno rezultate svega toga. Šta mislite, da li to ide iz glave nemačkog establishmenta ili znači drugi? I to u pitanju znači jedna Nemačka, jedna ozbiljna velika država, mnogoljudna i bogata. Zapravo privredni lider, privredni ekonomski lider u Evropi. Znači kad se to tamo dešava, šta mislite šta se dešava u drugim zemljama? Ma da, da, da. Ili gore. Ma mi smo smešni za to, da, da. Pa upravo zato ja i iznosim to svoje mišljenje, ali ja ne kažem nemojte glasati za ove ili nemojte uopšte izlaziti ili izlazite, ma prosto ja se ne mešam ni u šta, radite ko šta hoće neka radi. Ja sam samo rekao... Ja na samom početku emisije ja iznosim svoj stav i na temelju svog stava ne izlazim na te izbore, ne učestvujem u cirkusu, to je moj stav i mislim da bi eventualno ceo taj njihov sistem i mogao da se sruši u situaciji kada bi se i ono drugo od 50%, bar većina od tih drugih 50% osvestili i jednostavno odbili da izađu na magareći cirkus. Da. Da učestvuju kao publika u magarećem cirkusu. Ja sam rekao, ja neću glasati, ja neću izlaziti. E sada ono... Ne zaboravite jednu bitnu stvar. I ne izlazak na izbore, znači odbijanje, ignorisanje izbora. Ili bojkotovanje, ili kako god hoćete, takođe vid političkog izražavanja. Jeste, jeste. Pravite to. Ma da. Ja, znate kako je to, malo u šali, a malo u zbilji kažem. Pošto je nas koji ne izlazimo na izbore oko 50%, možda nas i više, jer se i to falsifikuje, imajte u vidu. Govorili smo i onim mrtvima koji učestvuju i šta znam. Dakle, bez svega toga, ovi koji organizuju, magareći cirkus, verovatno ne bi uspeli da namaknu tih 50%, ali njima više nije ni bitno da li će neko pobediti na izborima, ponavljam to, bitnije mi je da ostvara legitimitet. Ja u šali kažem da onda baš mi koji smo većina, a to smo mi koji ne izlazimo na izbore, po njihovim principima mi bi trebali da formiramo vladu, tako?
pošto većina treba formira vladu. Je tako? Pa tako nekako, da. Jedino što ta vlada ne može se verifikuje u skupštine, to je problem. Ali u Da. suštini mi smo ta sila koja bi trebala da formira vladu, jer smo većina. Da. To je pravno nemoguće, ali Iz mene su, recimo... moguće, ali je moguće na jedan drugi način. Na jedan drugi način, ako padne sistem, onda je moguće. Međutim, to bi već bile nekakve ozbiljne društvene turbulencije koje, kažem, rušenjem tog njihovog sistema, to jest te cirkuske šatre, moglo da donese neke promene, međutim, tako nešto se ne dopušta. Sjetite se moje priče da o zatvoru i zatvorenicima nijedan zatvorenik ne sme da štrči ili da se ne pridržava zatvorskog kućnog reda. To je ono kao kod Pol Pota što je bilo, kako je Pol Pot govorio, ko štrči skrati ga za glavu. To je isto to. Da. Ja sam sad ono ljudima rekao tamo, pitaju me, a ti ćeš glasati, ti ćeš ovo, ma rekao neću, sad, a za kog preporučuješ? Ma ne preporučujem ništa, mislim, evo, možda za vas koji glasate, možda kao najbolja opcija mi, ali opet ja kažem, ja neću glasati, mislim. A šta mi? Koji su to mi? Mi, pa Koji? to je Nestorović i ta Aha, Aleksandar dobro. Pavić, Recite mi Ljepojević. samo jednu stvar, nebitno je ovaj, ko su oni, već je bitno nešto drugo. Kakvom infrastrukturom stranačkom oni izlaze na izbore i da li imaju uopšte mogućnosti da kontrolišu izborni proces? Pa ne, ja ovako Ja ne tražim odgovor na pitanje. Ovde da. ste vi koji postavljate pitanje. Ja postavljam samo retorsko pitanje u kom se sadrži odgovor. Ma Jasno je da, da to nemaju. jasno. Jasno je da to nemaju. Dakle, ukoliko vi izlazite na izbore i ne možete da kontrolišete izborni proces, šta vi zapravo radite? Pa ako neko i glasa za vas, vi te glasove poklanjate onome ko špekuliše na izborima. Je li tako ili ne? Ma da, ja sam to i rekao, ko se Izvinite, ja stvarno onom, ja mislim da čovjek koji ima ono kvocijent inteligencije ispod 80, to možda shvati. Da, ja sam to i rekao, ne možeš ti biti van sistema, ti si praktično deo sistema, čim se prijaviš da Učešće u učestvuješ. tom cirkusu, jednostavno svesno učešće u cirkusu, ti ljudi ukoliko zaista imaju dobru nameru i ulaze u to, oni stvarno onda, ja ne znam, jesu li glupi, ludi, šta li su, šta je od toga? Možda je njihova namera dobra. Možda im je namera dobra, ali im postupa glup. A postoji i druga varijanta, razume se, da se to radi po zadatku. Zašto da ne? Jer je u cirkusu su potrebni raznorazni artisti. Artisti na žici, artisti na trapezu, klovnovi, majmuni, sve i svašta, razne sorte Da. glumaca. Ma I naravno. između ostalog, veoma su im korisni i potrebni takozvani dobronamerni u tom cirkusu. Takozvani dobronamerni, a koji imaju kapacitet jednako nula. Koji će naravno izvući deo neopredeljenih ljudi, a i ti neopredeljeni koji budu glasali, njihovi glasovi će biti pokradeni. Ako ti ljudi to ne shvataju, onda stvarno ono, ja bih ispitao tablicu množenja za početak. Da vidim da Da. li znaju tablicu množenja, a kamoli bilo šta drugo. Da li shvataju sve to po sebi? E sad, na neki način ja možda zvučim i ogorčeno, ali ja ne mogu da shvatim zaista da ako zaista postoje dobronamerni ljudi koji na takve izbore u takvom sistemu učestvuju, ja ne znam šta da vam kažem. I koji, naravno, sa druge strane, oni koji veruju u to. To vam je isti soj ljudi koji veruje, ne znam, Vidovitoj Zorki, Kleopatri i takvim. Isti soj ljudi, po meni. Nek se ljute koliko god hoće. Pa da. Uopšte mi ono ne znači ovo šta će ko da misli ako mu skrešem istinu u lice. Uopšte me ne zanima. Pa ima puno ljudi koji razmišljaju baš Doveli poput ste vas. nam situaciju da razgovaram o dnevnoj politici. Na samom početku emisije sam vam rekao, izbegavam da o tome govorim, to jest u javnosti praktično ne govorim o tome, upravo iz tog razloga što ne želim da uvredim nikoga. A sa druge strane, ja neću da sad izigravam nekog licemera i da otkud znam gluvima pevam nešto na dlakave uši samo zato što bi se to njima svidelo. Ne pada mi na pamet.
Ma, jasno. A kažem još jedan put, ne želim nikoga da uvredim. Iz tog razloga se klonim opšte priče o dnevnoj politici. Moje mišljenje tu zaista, eto da kažem, pa da kažem drugačije od tog opšte prihvaćenog diskursa. Ma Mada on ne, nije ne. opšte prihvaćen. On je nametnut. On je nametnut, to nije opšte prihvaćen. Pa i ne vidi se to kod vas da sad, ajde da nekom ja skrešem, ajde da ja nekom kažem ovo. Ne, ja Ne, nemam ne vidi potrebe. se to uopšte, Ne razmišljam na nego tako. prosto ispoljavanje svog mišljenja, nema šta tu. E sad, sad bi neko, oni strastveni bi rekli, aha, i vama i meni bi rekli, aha, e, to je način kako vi direktno podržavate Vučića zato što njemu trebaju, što više im treba... E, iz tog Imu, razloga ja uopšte ne želim da se upetljavam u diskusije o dnevnoj politici, zato što se to onda svodi na ad Na. hominem nivo, ono, ti si ovo, ja nisam ono i ostalo, uopšte u takvim razgovorima ne želim da učestvujem. To je jedno. Druga stvar, sada mi je nešto palo na pamet, što mi je možda loše ovako javno reći. Jedan čovek izvanredan po meni, kog ja izuzetno cenim, zvao se Konstantin Pobedonosce, bio je zapravo, pa da kažemo, učitelj i intelektualni mentor cara Aleksandra III, ruskog cara Aleksandra III, koji je pod nekim, ajde da kažemo, sudbinskim okolnostima postao car. On nije trebao da postane car, trebao je njegov stariji brat Nikolaj da postane. Kad bi taj čovjek bi bio Nikolaj II, a ne onaj potonji Nikolaj II koji je poslednji ruski car. Taj veliki knez Nikolaj je pod i naslednik prestola, prestolo naslednik ruski. On je pod okolnostima nekakve bolesti, mislim da je tuberkuloza bila, umru u Nici i trebao je da se oženi on, danskom princezom Dagmar. Međutim, sudbina je tako htela da je on umro, a prvi sledeći naslednik bio je Aleksandar, koji je potom postao car Aleksandar III, takozvani car mirotvorac, jer u doba njegove vladavine koja je trajala negde oko 13 godina, nije Rusija vodila niti jedan rat. Interesantna je stvar bila na dvoru, su se zapanjili celom tom situacijom, zbog toga što je Nikolaj bio hiperinteligentan, kulturan, bio je jedan zapravo blistavi čovek i nada monarhije. U dobrog vladara, u dobrog monarha i nada za bolju, ne bolju, nego dobru budućnost ruskog carstva i naravno naroda koji u tom carstvu živi. Međutim, on je preminuo i kada je Nikolaj, zapravo izvinjam se, Aleksandar trebao da preuzme presto, na dvoru su šuškali jednu stvar. Govorili su sledeće. Kaže, jao ne, car će postati Aleksandar glupi. Tako su ga zvali. Zbog toga što na tom čoveku učenje nije naročito dobro išlo, on je voleo pecanje, voleo je vojsku i tako, sasvim suprotno u odnosu na Nikolaja koji je bio sklon i učenju, saznavanju, ljubitelj umetnosti, govorio nekoliko jezika i ostalo. Međutim, njegov učitelj, Konstantin Pobedonosce, kog sam malo pre spomenuo, on je suština ovoga o čemu govorim, on je rekao pričekajte, pričekajte, nemojte tako govoriti za budućeg cara. Jer on kad bude primio pomazanje Božije, vidjet ćete i sami da će od njega biti izuzetan vladar. Kao što je Konstantin Pobedonoscev rekao, Aleksandar III. Je bio jedan izvanredan monarh i možda je jedan od najboljih ruskih monarha u istoriji. Sad je to i diskutabilna tema ko je zašto dobar, ali u njegovo doba došlo je do ogromnog privrednog razvoja, došlo je do izgradnje transsibirske železnice, stanovništvo se ubrzanim tempom umnožavalo, a to je najbolji dokaz da neka zemlja ide dobrim smerom, onda kada je raste broj stanovnika, je li tako? To je jedan od dokaza. E sada zašto se ovo govori? Konstantin Pobedonosac je bio čovek koji je bio apsolutno protiv, znači ogorčeno protiv nečega što se zove parlamentarna demokratija. On je napisao jednu knjigu koja je čak i ovde kod nas objavljena, možda se nađe. Neka mala izdavačka kuća, ne mogu da se setim tačno koja, da li Metafizika ili ne mogu da se setim koja, nije ni bitno. Objavila je njegovu knjigu koja je napisana, mislim, negde početkom 20. veka ili krajem 19. Potpuno je nebitno. U svakom slučaju, knjiga se zove Najveća prevara 19. i 20. veka. Napisao, znači, Konstantin Pobedonosce,
čovjek koji je bio mentor caru Nikolaju III. Znate li šta je on nazvao najvećim prevarom 19. veka? Pa upravo parlamentarnu demokratiju, takozvanu parlamentarnu demokratiju. Između ostalog, budući da je on bio intelektualni mentor Aleksandru III. Aleksandar III. Koji se žestoko protivio bilo kakvom uvođenju i ustava i parlamentarizma, rekao jednu čuvenu rečenicu, ostala je antologijska za rusku istoriju, a i svetsku, da on tako nešto neće nikada dopustiti zbog toga što ruski car ne može da se, on se izrazio malo grubo, rekao je uličnom skotu, uličnim govedima, da se zaklinje. To je da izlazi pred parlament i da ljudima koji na milion različitih načina dođu u skupštinu, da im se zaklinje. Koliko je bio u pravu, najbolje su dokazali sastavi četiri prve Ruske dume, u koje to se ne zna šta je sve ušlo. Znači, kakav je to društveni talog ušao u prve četiri Ruske dume, a videli smo kako je to završilo sve. Znači, to je bila, da izvinete na izrazu, septička jama u kojoj su se okupili anarhisti, levi, desni eseri, socijaldemokrate. Među njima su bile ubice, bili su ljudi koji su pripadali onoj ekstremističkoj, bože moj, ekstremističkoj terorističkoj organizaciji Narodna volja, koja je ubila cara Aleksandra II. Na ulici, bacila bombu na njega. To što se zvalo Ruska Duma, to je skupština ili parlament, to je ličilo na nešto što je bilo gore od najgore mediteranske pijace. Ja mislim da je obrenovački stočni vašar bio na višem intelektualnom i kulturnom nivou od ruskih duma, u kojima su se takve gluposti dešavale, takve prljavštine govorile, da samo to može da posluži kao dokaz rečima Konstantina Pobedonoseva da je to što se zove parlamentarna demokratija u Rusiji neprihvatljivo i takođe i ustav, uvođenje ustava, da je to neprihvatljivo, zapravo što je više pogubno. To je jedna mala knjižica i kogod sumnja u moje reči ne bi bilo loše da je pročita. I vidjet će koliko su te reči Pobedonoseva s kraja 19. veka danas aktuelne. Apsolutno aktuelne, jer sada je zapravo parlamentarna demokratija sa opštim pravom glasa nešto što je kao opšte prihvaćena vrednost. A vi se zapitajte koliko je ta, pod navodnicima, opšte prihvaćena vrednost i korisna. Zapravo koliko dobra donosi. Naravno, onima koji se toga drže ko pijan plota, reći će da sam ja skrenuo da ne znam šta pričam, ali dobro. Svako možda ima svoje mišljenje. Mišljenje ima i onaj ko uopšte ne razmišlja. Profesor, evo još jedno pitanje za kraj. Šta mislite, kod mene su pričali o tome da kada sledeće godine umre papa, da kreće opšte rasulo u Evropi i svuda u svetu. Šta će biti sa tim Vatikanom, sa tim papama, da li neće dolaziti više drugi papa i u kom smeru će se ići sa tim religijama? Hoće li stapati to sve u jedno? Da. Da, aludirate na određene priče o poslednjim vremenima i o poslednjem papi, tako. Govori se da će doći ta nekakva poslednja vremena upravo kada umre poslednji papa. Ja nisam baš siguran da će to tako biti, već da će biti ono kako je bilo i do sada, jedan se otegao, drugi se protegao, što kaže naš narod. Videćem, čisto sumnjam da će baš da ide tim pravcem, videćemo na kraju krajeva, a između ostalog, te neke prognoze za takozvana poslednja vremena govore na različite načine o tom scenariju. Tako da se oko toga ne bih preterano uzbuđivao, između ostalog zato što mislim da je uloga pape u savremenom svetu precenjena. Setiću se razgovora između Staljina i Čerčila na Jalti. Čerčil je nešto Staljinu rekao otprilike kad su donosili neku odluku, potpuno nebitno koja je, bitna je suština. Rekao je, ali znate, u vezi sa time, mi bismo trebali da uvažavamo i mišljenje rimskog pape, a mi ga ne znamo. A tada mu je Stalin rekao onako cinično, kako on već umeo. Pitao ga je zapravo, koliko papa ima divizije? Pošto je tad rat još traja, ali tako? Još je rat traja. On ga je pitao, kaže, koliko papa ima divizije?
Papa je naravno imao nula divizija. U tom momentu su isključivo divizije bile bitne. Ja ne kažem da je naravno snaga katoličke crkve mala, naprotiv da je uticaj katoličke crkve mali, ali mislim da je poprilično precenjen, jer ovim svetom ne vlada nikakva katolička crkva, ljudima se priviđaju nekakvi jezuiti i šta ja znam. Ja ne znam gde uočavaju te jezuite, posebno ovde kod nas, ali dobro, možda ih neko i vidi, ja ih nešto naročito ne vidim. Mislim da su druge neke strukture moći prisutne i na svetu i kod nas, a ne neki značajan ovaj, upliv katoličke crkve. Ja nešto nisam primetio da katolička crkva ovde kod nas postavlja predsednike vlade i ministre, ja to nisam video. Nisam video da onoliki broj političara, vlasti, opozicije, nekakvih uticajnih ljudi, recimo pripadnici dinastije Karađorđević, idu da se poklanjaju beogradskom nadbiskupu. To ja nisam video. Ja sam video da idu da se poklanjaju nekom drugom. Idu na poklonjenje nekom drugom. I grle se s njim, ljube se tamo. Znate na koga mislim? Mislim na onoga koji će sigurno pobediti na ovom izboru, na ovim izborima. Za koga god glasali, šta god da se desi, pobedit će ambasador Hill. Izvinite, moram malo da okrenem na šalu. Šta god da se desi, pobedit će ambasador Hill. E, njemu idu na poklonjenje. Ne idu Hočevaru na poklonjenje, koliko ja znam. To nisam video. I zato vam kažem da mislim tu prisutna nekakva mistifikacija o ne znam kakvom snažnom uticaju katoličke crkve, ja u to ne verujem. I toliko isto ne verujem da čak i kad bi neko ukinuo Svetu stolicu, da bi se nešto značajno u svetskoj geopolitici desilo. Čisto sumnjam. Jer ne zaboravite ono što je zapravo glavna snaga Svete stolice, to su njezini vernici, jel tako? Pogledajte vi po zapadnoj Evropi, crkve su vam prazne. I one koje nisu prazne, one su pozatvarane. Po nemačkim gradovima možete proći da ne nađete ni jednu jedinu živu crkvu. Već crkve pretvorene u skladišta, u koncertne dvorane, pretvorene u nekakve izložbene prostore i tako nešto. Od 20 crkava možda jedna živi. I ta što je živa, ona je pusta. Kako vam je to zapravo snaga katoličke crkve, ako izuzmemo, ajde da kažemo, finansijsku neku novčanu, ukoliko nema vernika? Znači, razumete me što vam govorim? Da, jasno, jasno. Profesore, hvala puno na ovom današnjem uključenju. Ovo ću objaviti. Da, evo, da... da nismo mnogo iznenadili ove dnevno politički aktivne. Malo ih iznervirali. Pa možda po nekoga, da. Ali uglavnom to su gledalci koji su poprilično osvešćeni, tako da neće biti nikakvih zamerki, to sam siguran. Evo da ajde čisto... malo da drmusamo stablo paradigme. Da, da. Samo da napomenem, mi smo ovaj intervju snimali 15. decembra 2023. Ovaj intervju ću okačiti već sutra ili preko sutra. Naravno, pre izbora, izbori su 17. Pa eto, ostavljam dolu u opisu link do Facebook profila profesora Ivana Pajovića, možete ga zapratiti. Ispod dole će biti i moje društvene mreže, Cenzure bez profa, Viber, Telegram, a tu će biti ispod i Instagram i Facebook moj, a zapratite naravno Profa Podcast ja i Profa Podcast 2. Samo da ja dodam jednu malu rečenicu. Meni Facebook uglavnom služi za druženje i zabavu i ni za što drugo. Ja volim malo i da zbijam šale na Facebooku, pa me iz tog razloga malo pa blokiraju ovi što nam dahću za vratom, čak ono ni najbanalnije šale više ne dopuštaju, posebno ukoliko su bulicave. I oni koji me budu zapratili na Facebooku, eto da znaju da se na Facebooku ne bavim naukom, ne bavim se politikom, meni Facebook, još jedan put kažem, služi na neki način za zabavu, za druženje, za upoznavanje ljudi, dosta sam kvalitetnih ljudi preko Facebooka upoznao, što je pozitivna strana Facebooka, služi mi na neki način i ko neki lični spomenar, i da mi se naši gledalci ne obraćaju ni sa kakvim pitanjima vezanim za politiku, to me ne zanima uopšte. Time se na Facebooku ne bavim. Možemo se družiti ovako na ličnom nivou da razgovaramo o svemu i svačemu, o pticama i cveću, ali ne i o dnevnoj politici. To odmah eliminiše. Eto, to je za mene čist gubitak vremena i energije. Eto, čuli ste,
Ovim smo se samo pozabavili jer je to prosto najaktuelnije sada i jer eto prosto tiče se u takvom vremenu živimo. A vidimo se u nekom sledećem intervjua sa nekim malo drugačijim temama. Svima želim sve najbolje. Profesore, hvala još jednom i vidimo se Pozdrav sledeći put. svima, sve najbolje i voleo bih da se sledeći put vidimo u nekim srećnijim vremenima, da tako brzo dođe. Pa, Bože zdravlje, Bože Budimo zdravlje. optimistični. Možda Tako. i bude tako. Sve najbolje. Sve najbolje, Miloše, hvala vam za poverenje. Hvala takođe. Prijetno.